Da. Zdravo svima, da počinjemo da radimo programiranje u HTML-u, to je da pravimo sajtove i prvo što je potrebno da odradimo to je da otvorimo Notepad. U searchu nađete Notepad, otvorite ga ili ako već imate na desktopu otvorite i prvo što je potrebno to je da sačuvate. Idemo na File, Save As. Odaberete gde ćete da sačuvate file, ja ću na desktopu, i promenite ovde da Save As Type da ne bude text document nego all files i za naziv napišete vežba 2 i obavezno neophodno je da napišete ekstenziju, to je .html. Ovde je encoding i tu birate da li ćete ANSI ili Unicode ili koje već je do ova 4. Ako je stranica ima latinicu može da ostane ANSI, to jest ako je u ćirilici ili ima č, đ, š i ta ostala slova, onda mora da bude Unicode. Ovde u prvoj vežbi može, to jest u ovoj vežbi 2 može da ostane ANSI. Ovde prebacimo na all files i snimimo. I evo ovde se već pojavila vežba 2. Sad ovde kako bismo napravili sajt moramo da otvorimo tag HTML i da ga zatvorimo. Ovo ću prebacimo na polovinu. Tag otvaramo tako što stavimo dve ove kao nisu ovo uglaste, znak manje HTML, znak veće, zatvaramo samo tako što umetnemo kosu crtu. I potrebno je da imamo head, tag head, i njega takođe zatvaramo, i tag body. I moja preporuka vam je da odmah na početku otvorite i zatvorite sve ovo. Head predstavlja ono što se nalazi u headu će se zapravo nalaziti u ovom ovde delu, u samom tabu, a ono što budete pisali u bodiju će se nalaziti na samoj stranici. Za head jedini tag koji smo mi radili je title i title predstavlja ono što će se ispisivati kad vi pokrenete sajt, to jest ono što će pisati ovde, gde meni piše sada Google, tu će se ispisivati ono što vi stavite za title. Ovde piše naslov u zaglavlju vežba 1. Vežba 1. To je vežba 2. Zatvorimo title. To je sve što imamo za head. U bodiju je programiranje, ono sve što napišemo u bodiju će se nalaziti na našoj stranici. I ovde piše pozadina stranice je žuta, a slova su crvena. Da bi pozadina stranice bila žuta, u bodiju, u tagu body treba da dodamo atribut bg_color. Bg_color jednako je žuta, jel. A slova da budu crvena, to je tekst jednako red. Kada u bodiju napišete tekst jednako red, onda će sva slova na stranici biti crvena. I treba otkucati ime i prezime. Adresa. Naziv škola odeljenje. Za odeljenje pišemo četvrto, evo ja ću napisati četvrto 6. Sad kako bi nam se šestica nalazila u indeksu, potrebno da koristimo tag sub. Sub 6, zatvorimo tag sub. I treba da podvučemo crtu, podvučena crta je hr. Snimite ovo, file, save, kada pokrenemo vežbu 2, pozadina je žuta, ovde piše vežba 1, imamo crtu, ali nam je sve u jednom redu. Kako bismo mi, ako želimo da podelimo na ovako da bude u 3 reda, potrebno da na kraju svakog reda dodamo tag br, kao break. Br, ovde možete da dodate br, ali ne morate, ako ne dodamo,
File, save. Ovdje vidite skraćeno možete, ako hoćete da sačuvate samo CTRL-S. Sačuvate i da ne biste ponovo otvarali, ovo ne morate zatvarati, može uvek da bude otvoreno. Samo kad snimite, refreshujete stranicu i evo, vidjet ćemo da imamo 3 odvojena reda. Ako ovdje na kraju u posljednjem redu dodamo BR, ovdje ako dodamo BR i snimimo, ovdje se ništa neće desiti, to jest ja mislim da se ništa ne dešava. Evo da provjerimo još jednom ako je bez, snimimo, ništa se ne dešava, crta ostaje isto. Sad, postoje određeni atributi za HR, na primjer ako želimo da crta bude crne boje, potrebno je da dopišemo color jednako black, snimimo, ja snimam tako što stisnem CTRL-S, lakše mi je nego da idem file save, refreshujem, crta je crne boje, ako želimo da crta bude deblja, napišemo atribut size jednako pa određeni broj pointa, možete i u procentima, ali evo ako stavimo 10%, crta će biti 10% stranice. A ako stavimo samo 10, size stavljamo u pointima. Znači možemo stavimo 15 pointa, to je 15, snimimo, deblja, ali ne treba nam, uglavnom je do 5 pointa, mislim to je vaša odluka koliko vi želite da bude crta. Sada ovdje piše u ovoj vežbi podvući crtu i iskopirati tekst 3 puta. Tekst označimo, kopiramo, pastujemo, ovdje možete slobodno da dodajete enter da napravite razmak, ovaj razmak se neće pojavljivati na samom sajtu, osim ako ne stavite BR. BR predstavlja razmak, prazan red. I ovdje iskopirati tekst 3 puta, kopija 1. Ime i prezime boldovati, a boldovanje vršimo tagom B koji se zatvara. I ovdje potrebno da zatvorimo tag B. Ime i prezime boldovati, adresu precrtati, a za precrtavanje koristimo tag S, možete i strike, ali S je kao skraćena verzija i također radi. Za naziv škole je iskošen, tu koristimo tag I, skraćeno od italic, i zatvaramo ga nakon ovog sub. Onaj prvi tag koji je otvoren, posljednji se zatvara, a onaj tag koji je posljednji otvoren, prvi se zatvara. Ne pišeš nešto, ništa. Ovdje stavimo još jedan break, zato što želimo da nam ispod u sljedećem redu bude kopija 2. Napravimo kopiju 2, kaže kopija 2, font treba da bude Arial, i onda ovdje napravimo tag font, a pošto želimo da menjamo font, potrebno je da stavimo atribut face jednako Arial, zelene boje, color jednako green, veličina 43, size. Što se tiče veličine slova, ono može da ide od 1 do 7. Ovdje piše 43 i vi da ukucate 43, vama će slova biti veličine 7 jer je to maksimalna veličina. Stavit ću 43, ali maksimalna veličina je 7. To ću poslije da vam pokažem kada budemo otvorili sajt. Čini 43, to je sve, zatvorimo font. Ispod. Horizontalna linija veličine 5, tag PR, size jednako 5. Kopija 3 centrirana. Kada nešto centriramo, koristimo samo tag center. Zato što ako hoćete da poravnate neki tekst, postoji opcija align, ali u alignu ne radi centar, nego samo left i right. To jest u fontu, ako koristite align, centar neće raditi, lakše je ovako sam tag,
a još ako imate više redova, onda font će da vam poravna samo prvi red, pa se tekst obično stavlja u paragraf, a paragraf se otvara tagom P. Napravimo treću kopiju. Treća kopija treba da bude centrirana, otvoren je tag center. I sad treba da zatvorimo paragraf i da zatvorimo centriranje. Ono što je prvo otvoreno, poslednje se zatvara. Ono što je poslednje otvoreno, prvo se zatvara. BR se ne zatvara. Horizontalna linija po desnoj polovini stranice plave boje. Ovde koristimo tag hr i koristimo atribute da bude na polovini, to znači da je širina jednako 50% stranice. Da bude plave boje, znači da je color jednako blue i da bi bila na desnoj polovini stranice koristimo align jednako right i to je to. Sad ćemo da otvorimo naš sajt. Evo ga ovde. Snimimo. Refreshujemo stranicu i evo je naša stranica. Ovde je onaj sam tekst, onda je ovde boldovan ime i prezime. Evo može tu. Kopija 1, ime i prezime je boldovano, adresa je precrtana, naziv škole je iskošen. Kopija 2, Arial. Vidimo da nije isto da nisu ista slova kao i ova prethodna. Zelene boje, veličina 43, horizontalna linija veličine 5, kopija 3 je centrirana, vidimo sami da se nalazi na centru stranice i da je na desnoj polovini da je plave boje linija koja se nalazi ispod. Evo sad ću samo da vam pokažem da ovde ako stavimo umesto size 7, sačuvamo i ovde ponovo učitamo stranicu, ništa se neće promeniti što se tiče ovih zelenih slova, a ako upišemo 6, onda će se slova smanjiti. Manje su. Tako da bilo koji broj preko 7 će biti sedmica. Nisam snimio. I to je to za ovu vežbu. I samo još jednom da ponovim kako se snima, save, vežba 2, potom da dopišemo .html i ovde umesto text documents da prebacimo na all files i save. Već postoji, to je to.